Reci, Lazo! Kako bilo u školi? Super. Si nešto naučio? Bitno je, pazi, ideš u školu, nešto naučiš, onda je uspešan dan. A? Ha, naučio sam, da. Nego, ti vratila Nemačke? Da. I? Nije samo, valjda nije manje od trojke. Ako je sve što je više od trojke, dobro. Pa znam, jeste više od trojke, više od trojke. Četvorka? Ne. Petica! I to, znaš kakva? Bez greške petica. Znači ono, znaš ono kad ti stane kod zvezda, znaš ono. Dođi da ga tata poljubi! Kupujem ti knjigu Toma Sawyer od Marka Tanja. Zajebano te, ne kupujem ti novi telefon prvom prilikom. E, pa jel me vratila da vidimo? Nije, ona to drži za sebe. Ja ne znam ti profesori, jel ima jedan profesor da vraća kontrolu? Ja ne znam, jedino onaj iz biologije uvek vraća. Lepa ti kosa, koristio onaj novi šampon. A, šauma. Ja najviše mrzim tako ko se okupam, evo mi kosa ovako bude kao mokra, a moram da ne mestim jer mi padaju šiške. A drugo, mrzim kad ovako, znaš one osjećaje? Kad oblačiš kao čarape i to, i onda ne može kao na nogu da se ne vuku jer su mokre noge. I onda mora pola sata ovako, boza mi se smrzavaju noge. Do duše imam ja one vunene papuče ispod kreveta, tako da... Lazare, gasi muziku i dođi ovdje da sedneš. Šta je sad bilo? Našao sam ispod kreveta, bez nogu. Našao sam ispod kreveta ja da uzmem papuče. I nađem ovo. Pusti. Pa to je ono još od prošle godine. Lazar Jovanović, 5-3. Čak ni ime nisi mogao da napišeš nego si žvrlja. Šta je ovo? 3,5 poena od 26,5 poena. Kec, dečko, kec si dobio. Nisi 5, nego kec. Kec iz Nemačkog, sad imaš dvojku keca. Šta imaš da kažeš na ovome? Najviše mi se gade ti ljudi koji lažu. Fukare i ološi, to su ti najgori ljudi. Znači, neka si dobio keca, a da me nisi slago, ej! 1,3 poena. Šta imaš da kažeš na ovome? Šta imaš da kažeš na ovome? Pa ne znam šta, pa bilo je mnogo teško, nisam to gotovo. Koja je poenta, ti si dečko za 4 ocene uvećao. Ajde da si dobio četvorku pa kažeš pecu ili još bolje. Keca pa dvojku, i ja sam tako lago, a za 4 ocene da povećaš, ej, ja skoro nisam vidio. Kaže, nabroj sve lične nastavke za jedninu i množinu od glagova verden. To je ono najosnovnije, ej, pa to je isto kao da odeš na pijac i pitaš onu babu tamo kako je jednina i množina od glagova verden po kolonama. Ona mi znala. 3,5 poena. I 3,5 poena to na ono najprostije, znači ime si, čak ni ime nisi znao da napišeš, da se bodovali ime dobio minus. Ovo, na početku prvi zadatak, kog su rode neke imenicu i ovo nasadci, dva si ubolo na sreću. Zbog ovoga si kažen, nema više izlaska sa drugarima, nema laptop, nema više slušanja muzike, nema sedenja do kasno po kompjuterima, nema više da snimaš u YouTube-u. Dakle, nema televizora daš. Inače, sutra, odlazim, kako ti se beše zove profesorka nemačkog? Jelena. Kako? Jelena. E pa što te ta Jelena nije nešto naučila? Nije, a? Nije imala vremena. To se pita, znači profesorka, meni nije jasno kolona glagola verden, meni nije jasno prvo i drugo lice množine za particip perfekta glagola i perfekta glagola, znači to se pita, nije da ste sramota bude, jel jasno? Kad je možda se dođe kod nje? Kad je rekla ona? Ne znam, možda dođeš u sredu, posle ovo. Sreda, danas je sreda, jao! Može neki drugi dan? Pa isto u sredu. Nedelju dan. Zajebi, znaš kada ćeš ti dobiješ telefon?
i onda dobiješ tu knjigu Toma Sawyer od Marka Twena. Znaš kako ćeš samo da čitaš? 20 strana po dan iz Nemačkog, a ćeš da vidiš i tu knjigu Toma Sawyer. A čitaćeš ti meni ko bela lala.